ne mogu ući, ako mogu se probiti ovdje, dobro bi bilo. I druga stvar, ako se može ovaj reflektor prvi ugasiti, je li to u tvojoj domeni ili? Je, ugasi, molim te, da napravimo jednu pravu atmosferu, pošto oštrarije i ogolim doživljava. Hvala lijepo, super. Obzirom da se nama približava gospojina, idemo na pismu, ali bi želio ovo više malo ovaj srednji put da čuje.